Dobroveče, moji Nikšićani, dobroveče. Još jednom da vam se zahvalim na gostoprimstvu i na svemu lepom što smo doživjeli kod vas na Bedem Festu. Zaista nam je bilo fantastično i toplo se nadamo da ćemo moći u skorošnjoj budućnosti, dakle možda sledeće ili one tamo sezone, da se vidimo sa vama. Mi ćemo umeđu vremenu da spremimo nešto novih pesama, spremit ćemo do ovog materijala novih stvari sa kojima ćemo moći da dođemo da vas počastimo, da vam se zahvalimo od srca za sve što ste nam pružili. Zaista je bilo jedno prekrasno iznenađenje. Neka živi Nikšić i neka živi Bedem Fest.